Već prvih nekoliko kola u ovoj prvoligaškoj sezoni najavilo je izjednačen plasman i neizvesno prvenstvo, a takav ritam se zadržao sve do podele lige na play-off i play-out fazu. Šabačka Mačva je zabeležila znatno bolji učinak tokom prolećnog dela prvenstva u odnosu na fudbalsku jesen, pa je tako čak tri kola pre kraja obezbedila opstanak u ligi. Prvi deo prvenstva Mačva je završila na 11. mestu sa 22 boda, 5 pobjeda, 7 remija i isto toliko poraza i u takvom trenutku klub donosi odluku da smanji igrački kadar, što je za određen broj navijača bilo veliko iznenađenje. Međutim, čovjek koji predvodi tabor crveno-crnih nije odustajao. Šef struke Ivan Kurtušić sa saradnicima imao je poseban plan. Ako se osvrnem sad unazad i ako se vratim na prošli jun kad smo počeli pripremu i kad sam došao u klub gdje smo imali 36 igrača pod ugovorom, gdje smo jednostavno imali problem prvo tih financija koje su bile preglomazne samim tim što igrački kadar bio preglomazan, dosta tih momaka nije moglo da nam pomogne u igračkom i kvalitetom, gdje smo morali to u hodu sve da rešavamo, sređujemo, da smanjujemo i da opet probamo da se nešto pojačamo da bi bili konkurentni u toj polusezoni. Više smo se oslonili na neke igrače koji su prethodne sezone jedva izborili opstanak uz dosta muke. I nije bilo nešto puno vremena da tu neku selekciju sprovedemo do kraja. Samo smo jednostavno radili neki deo igrača koje smo morali jednostavno da pustimo da odu iz kluba jer nam u tom trenutku nisu mogli ništa pomoći. I onda nam je ta jesen tako malo protekla, kako da kažem, u nekom smislu rezultata i igre da sam ja bio totalno nezadovoljan. Mislim, ja to kažem, ja sam to rekao više puta, imali smo 22 boda, imali smo negativnu gol razliku, imali smo 7 poraza u toj polusezoni, ali ono što najviše mene bolelo, a to je bio taj neki odnos, neki karakter, neka igra, jednostavno nismo bili na tom nivou na kojem smo i ja i stručni štab i ljudi u klubu koji su me i doveli i koji vode računa u ovom klubu, jednostavno nismo bili na tom nivou na kojem smo želeli. I onda smo doneli jednu odluku već u decembru, ako se sećate, gdje smo mi jednostavno raskinuli sporazumne ugovore sa 7 igrača. To je za sve verovatno predstavljalo neku vrstu šoka i verovatno su svi pomislili, pošto je tu bilo dosta standardnih igrača, da smo mi jednostavno neki klub koji je onako rešio da bukvalno se pomiri sa nekom sudbinom ispadanja iz ligi. Međutim, mi smo zaista tad napravili neki zaokret i neku okosnicu tima za koju smo smatrali da može da nam pomogne, smo naravno ostavili za sve ono što nije imalo učinak, sve ono što nije imalo karakter za ekipu, sve ono što nije donosilo ništa Mačvi u toj polusezoni, jednostavno mi smo toga se rešili i doveli smo samo 3 igrača. Što je opet, ako pogledate, da pustite 7, da dovedete trojicu, opet je bila neka priča tu uvek da to možda nije tako dobro, da ćemo mi ovako, da ćemo mi onako kao klub, ali na kraju mi smo targetirano doveli 3 igrača koji mogu odmah da igraju i koji mogu jednostavno da podignu nivo igre Mačve na jedan veći nivo nego koji je bio do tada. I svesno smo ušli u jedan rizik koji se zove mali roster. Insistirali smo na dobrim pripremama, klub je otišao u Italiju i ja to ponavljam, ja sam beskrajno zahvalan gradu i gradonačelniku i svim ljudima iz grada koji zaista ovu Mačvu vole, paze i trude se na sve načine da nam pomognu. Insistirali smo samo na nekim pripremama, nismo insistirali na nekom budžetu za neka skupa pojačanja, velike imena, samo smo insistirali da imamo dobar rad, da imamo dobre uslove za rad, to nam je bilo omogućeno i mislim da smo tad napravili ono što smo svi želeli, a to je neku mladu ekipu, neku ekipu koja je dosta brža nego prvu polusezonu, pre svega u tom nekom motoričkom smislu, ekipu koja je dosta tehnički potkovanija, ekipu koja jednostavno ima više volje, želje i koja više grize. I samim tim, od početka te polusezone se je video veliki napredak u igri. Čekaj i na pripremama gdje smo mi odigrali zaista odličnu utakmicu protiv tog Celja koje sad igra Ligu šampiona kvalifikacije u Sloveniji, protiv tih Ukrajinaca koji su, ne znam, 5. i 6. u Ukrajinskoj superligi. Videli smo tada da imamo potencijal i da to može da bude to što mi želimo. Jednostavno smo mi kroz tu neku igru bili uvereni da će to doći na svoje, što jeste tako bilo. Znači, Mačva je ovu polusezonu izgubila samo 3 utakmice. Znači, od 17 kola mi smo izgubili samo 3 utakmice. I to znamo da smo izgubili od te 3 2 utakmice na kojima su svirani penali protiv nas. Tako da,
sve ostale utakmice Mačva ili pobedila ili igrala nerešeno. Da li smo zadovoljni sa većim brojem bodova koje smo osvojili? Pa sigurno da smo zadovoljni. Mi imamo veći broj bodova u manje utakmica u ovoj polusezoni nego u prvoj. Manji broj poraza, veći broj datih golova, pozitivnu gol razliku, mlađu ekipu. Znači, mnogo nekih benefita se to, jednostavno igra koju smo mi prikazivali na nekim utakmica nam je dala za pravo da verujemo da možemo zaista tim kvalitetom da isplivamo iz problema koji se zove ove godine opstanak u ligi. I mi jesmo treća, četvrta ekipa po bodovima i u play-offu i u play-outu u ovoj polusezoni. A prva smo ekipa i u play-offu i u play-outu, znači od svih ekipa po bodovima na strani. Od 9 kola na strani u prvoj polusezoni, samo 4 boda. Znači, to je bio neka naša rak rana gde mi kući pobeđujemo utakmice, a na taj karakter kad pređemo most na Savi mi smo već izgubili. I gde bukvalno u Inđiji smo posle 20 minuta gubili 3-0, u Užicu isto 2-0 posle 15 minuta. Znači, zaista neki karakter i nešto što ja zaista jednostavno nisam teo da prihvatim, ali u tom trenutku nije bilo rešenja. Morali smo da sačekamo zimu i da jednostavno okrenemo celu priču. I to nam se ispostavilo kao pun pogodak. Mi smo ove polusezone uzeli 16 bodova na strani. Play-off je bio jako blizu, nekako svi navijači i Šapčani su navikli da Mačva uvek ide onim težim putem i play-out faza je nekako, navikli smo na to, međutim treba istaći da ove sezone je play-off bio jako blizu i sad da li je to recept za i narednu sezonu? Da li se već planira, verujem, s obzirom da znam kako radite i koliko ste posvećeni, da već imate isplanirano šta i kako, koliko će igrači odmarati, kada počinju pripreme, zna se početak lige, pretpostavljam, bar okvirno, onda samim tim i kad mora da se upale motori, da tako. Tako je. Naša želja da stabilizujemo klub ove sezone, mislim da je sprovedena u delu. Ono što je bio cilj kluba opstanak u ligi, i to je sprovedeno u delu. Znači, mi već sada razmišljamo o sledećoj sezoni, mi smo već sada krenuli da radimo. Znači, mi znamo već sada da mi 9. jula idemo na pripreme u Sloven Gradec u Sloveniju, znači, gde ćemo ostati 12 dana, već znamo, imamo već zakazane utakmice, igraćemo protiv jednog Makabija, znači, prijateljsko, igraćemo protiv Kišvarde, koja je Superliga Mađarske, igraćemo protiv neke Univerzitete, koja je drugi klub u Rumunije. Jednostavno, mi promovišemo klub i radimo na tome da igramo sa što jačim ekipama, da imamo što bolje uslove za trening i rad, i to je nešto što se u ovom klubu forsira. I opet kažem, ja sam zaista zahvalan na tome što klub to odlično prati. Palimo motore 26. juna, dve nedelje prve radimo u Šapcu, posle toga idemo na te pripreme. Igrači neće dobiti pauzu od 26 dana, jer to jednostavno mi ne radimo. Mi smo čak i onaj zimski deo, ako se sećate, radili na tim GPS trackerima koje smo kupili i analitik kamerama koje smo isto kupili za klub, koje nam je klub omogućio. Oni će krenuti pripreme već 15. da trče bazu, mi 26. krećemo da radimo sa loptom. Ono što nam je falilo ovu polusezonu i možda zašto nam je i promakao taj play-off koji smo toliko želeli za tih 2-3 boda, je sigurno neki kontinuitet u rosteru koji nismo imali. Jednostavno, ovu polusezonu je iznelo 11-12 igrača, to je jako malo za ovu ligu. Pohvalno je što nismo imali ni jednog povređenog igrača, pričamo o nekim mišićnim povredama u toku sezone, mehaničkim ne, to smo imali jednu, dve, to se dešava, ali što se tiče tog nekog rada, imali smo sreće jer jednostavno roster nam je bio jako mali. Dobra vest za sve navijače Mačve i za ovaj grad je da klub zaista radi ozbiljno svoj posao, znači svi igrači fudbalskog kluba Mačva imaju ugovore s Mačvom. Jednostavno, mi ekipu imamo pod kontrolom, imamo je na okupu, ova ekipa ostaje, osim u slučaju neke dobre ponude za nekog igrača koji će klub odlučivati u tom slučaju da ga možda proda, ova ekipa će ostati i naredne sezone uz pojačanje. Znači, sad sledi onaj, što bi ja rekao, lepši deo posla, to je nadgrađivanje onoga što već imamo, nije rad od nule kao što smo imali prošlo leto, tako da ja sam ubeđen da ćemo još jače da radimo, da ćemo još bolje da radimo u smeru da Mačva zaista ove godine i ove sezone napravi jedan iskorak u ovoj ligi. Da li će taj iskorak biti samo play-off ili će biti čak i više nešto od play-offa, zavisiće od mnogo faktora, ali naša želja i naša ambicija će sigurno tu da postoji. Mi ćemo raditi na tome svaki dan kao da jednostavno, jer ovaj klub želi, ovaj grad zaslužuje da ima superligaša. I sve ćemo uraditi u tom pravcu da već ove godine, ako nam se ukaže prilika, zaista to i ostvarimo, ali ćemo sigurno, ubeđen sam, biti mnogo bolji nego što smo bili ove godine i nećemo više dovoditi Mač uopšte u pitanje oko nekog opstanka u ligi. Naravno, televizija je tu da isprati pripremni period i svakako onaj start naredne sezone, ali neko ko najmanje priča, jako vredi stručnom štabu je vaša desna ruka, sekretar stručnog štaba
štaba Miroslav Popović, pa ću ga ja pozvati sada da nam se pridruži ovde. Da se zahvalim samo i vama i televiziji JAS na jednoj divnoj saradnji i na tome što ste uvek bili uz nas i u dobro i u zlo i u pobedi i u porazima, a suvišno je trošiti reči o čoveku koji je 20-30 godina u klubu i koji je ono glavni motor, jedan od glavnih šrafova u motoru ove ekipe i koji je tu za ekipu 0024 i koji radi sve što treba za ovaj klub da igrači i svi oko njih budu srećni i zadovoljni. Hvala puno Ivane. Gospodine Popoviću, izvolite, pridružite nam se ovde. Hvala, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Izuzetno teška sezona, neizvesna, izjednačen plasman na tabeli. Da li je bilo teško podneti pritisak igrača, stručnog štaba? Psihički veoma teško. 20 godina sedim na klupi, preko 700 utakmica na klupi prvog tima Mačve. Možda jedna od najtežih sezona. Dešavalo mi se da pomislim da je gotovo, da ispadam posle odlične igre, ja kažem da, mi smo za play-off i šta ja znam, toplo hladno. Međutim, ono što je bilo dobro, a to je da je ekipa igrala dobro, da su, mislim na ovaj deo polusezone, da su igrali mnogo dobro. Nadao sam se da će to tako biti, zato što sam naravno bio na pripremi u Italiji i ozbiljne utakmice najbolje pokazuju kakva je ekipa, a igrači su u tim utakmicama bili veoma dobri. I to mi je dalo nadu da će odigrati kako treba i da će izboriti ne samo opstanak, čak sam se nadao i play-offu, međutim malo je falilo, par bodova nam je falilo za play-off, ostaje žal za tim, ali mislim posle svega ovoga da je ekipa mnogo sad jača, stabilnija, stariji pre svega, ipak su to mlada deca i mislim da će u ovoj sezoni voditi jednu od važnijih uloga u ovoj ligi. Hvala puno i mi želimo puno sreće, naravno tu smo da ispratimo sve, a i da malo češće uzimamo izjave i od vas. Hvala vam mnogo i pozdrav za televiziju JAS. U top 5 liste strelaca Prve lige Srbije našao se i Mačvin igrač Pavle Radunović, momak čija je upornost u brojnim akcijama šabački klub dovela do važnih golova i pozitivnih rezultata. Na početku nam je bilo teško da sklopimo tim, da se svi uigraju. U ovom drugom delu smo uspeli to da odradimo, dobro smo i prošli pripreme i malo imamo izgubljenih utakmica u ovom drugom delu, što je bio i cilj da opstanemo u ligi i krenuli smo sa dobrim rezultatima. Ti si, možemo reći, u samom vrhu liste strelaca kada je reč o Prvoj ligi Srbije. Golovi će doći, ali je najbitnije da mi pobedimo utakmice. Verujem da već razmišljate o narednoj sezoni. Šta su ciljevi, planovi? Pa ciljevi su da većina momaka ostane i da se pojačamo sa još par pojačanja sa dobrim nekim malo iskusnijim igračima i da probamo da uđemo u Superligu. Ove sezone play-off je bio jako blizu. Šteta, imali smo par utakmica gde smo trebali da dobijemo, ali sreća nam je izmakla i nismo uspeli da dođemo do tog play-offa, ali sledeće sezone, ja se nadam, ako većina momaka ostane, da to uopšte neće biti problem. Uroše, kako ti ocenjuješ sezonu koja je iza nas, možemo reći? Super je sezona protekla iza nas. Ostvarili smo željene ciljeve, ali žalimo što nismo bili u top 8. I ostvarili smo opstanak u ligi i pripremamo se još ove dve utakmice maksimalno da odigramo i bližimo se pripremama. Koji protivnik generalno posmatrajući ligu bio najteži? Želja Pančevo, Železničar iz Pančeva i IMT, tu s njima, mislim, dve ekipe koje su u Superligi, najjače su u trenutnoj Prvoj ligi. Ali evo, proleće je donelo pobjede upravo protiv tada lidera na tabeli, je li tako? Verujem da je divan osjećaj bio. Da, pa imamo poseban motiv protiv najjačih ekipa, tako da protiv njih nam je nekako najbolji osjećaj. Da li si ti zadovoljen onim što si pružio klubu? Jesam, ali može uvek bolje. Naravno, potrudit ću se da sledeće sezone bude još više učinka na terenu i da još bolje partije pružimo. Najvažnije je da smo opstali u Prvoj ligi. Šteta što nismo mogli da budemo u top 8 u play-offu, ali šta da se radi. Naredni cilj je u sledećoj sezoni da pojurimo Superligu, da se dovede još neka pojačanja i mislim da će to moći da se ostvari. Da li si zadovoljan onim što si ti pružio Mačvi? Pa jesam, delimično. Mislim, uvek može bolje.
Mislim da će sledeća sezona biti još bolja, ali zadovoljan sam ovom sezonom. Mislim da ću ostati u ovom klubu, voleo bih da ostanem u ovom klubu, da se pojori takođe što sam rekao malo pre Superliga i mislim da će se to ostvariti. Kao najstariji i najiskusniji u redovima Mačve, Igor Ristivojević kaže da je zadovoljan posvećenim radom mladih igrača i, kako ističe, kapitensku traku nosiće i u narednoj sezoni. Drago mi je što smo završili posao dva kola pred kraj, gde igrači, pogotovo mlađi igrači, nemaju neki pritisak, pogotovo ova dva kola. Drago mi je što smo obezbedili taj opstanak, što nam je i neki cilj bio. Pa dobro, svakako da znači mnogo moje iskustvo, neka lepa reč što se tiče treninga, što se tiče utakmice same i dobri su slušaju. Nadam se da ćemo nastaviti i sljedeće sezone i nadam se da ćemo napraviti bolji rezultat, to je neki play-off. Tako da očekujem da se dobro odmorimo, ali imamo pre svega da završimo ove dve utakmice i danas da pobedimo, nadam se. Tako da očekujem pobedu i sljedeću utakmicu protiv Slobode. I toliko, eto, to je to. Podrška Šapčana je bila zaista na izuzetnom nivou i u ovoj sezoni. Jeste, zahvalio bih se navijačima na podršci. Bila je stvarno neverovatna od početka i kad nam je bilo teško i kad smo bili u problemu. Tako da nadam se i da ćemo sljedeće sezone imati podršku kao ovu što smo imali. S obzirom na dužinu sportske karijere, možemo da te očekujemo sa kapitenskom trakom oko ruke u narednoj sezoni? Možete da me očekujete, naravno. Produžio sam ugovor još godinu dana, tako da ću i sljedeće sezone predvoditi ekipu. Nadam se, za sebe, za više godine nešto vidjet ćemo, ali idemo godina po godinu. Tako da neki cilj mi je da igram još. Počeo sam već da završavam te licence, tako da za trenera, tako da nadam se da ću odigrati još godinu sigurno, a za sljedeće ćemo vidjeti. Vremena za duži odmor nema. Već od 15. juna Šapčani startuju sa baznim pripremama, a od 26. juna započinju treninge sa loptom. Dve nedelje rada kod kuće, a od 9. jula baza crveno-crnih biće Slovenija. Cilj je postavljen, play-off u narednoj sezoni, a ukoliko se ukaže prilika, i pohod na Superligu, od koje su se oprostili u maju 2021. godine.